Dobroveče, dragi ljudi. Kako ste večeras? Nadam se da su svi dobro. I prvenstveno bih želela da se zahvalim ljudima koji su komentarisani. Ne znam da li čujete u pozadini buku, ali nadam se da ne. Dakle, želela bih da se zahvalim ljudima koji su komentarisali na moje prethodne videe, iako me nije bilo neko vreme, tačnije dosta dugo, i koji su ostali tu i dočekali novi video. Stvarno mi mnogo znači ta podrška i volim da imam interakciju sa vama, tako da eto, želela sam prvo da se zahvalim. Hvala vam puno, hvala vam što ste tu i nadam se da ćete uživati u večerašnjem videu. Večeras sam pripremila jedno uspavljivanje. To nisam pripremila, nego prosto imam želju da napravim takav video. Zato što sam čula od mnogih da prethodnih par dana nisu imali dobar san, ili su se budili, ili su imali neke noćne more. Tako da, ne znam da li je to do punog meseca ili do čega je, koji je, mislim, sad već i prošao, ali u svakom slučaju odlučila sam da napravim jedan video da vam pomognem da lakše utonete u san. Evo ovako, ovdje imamo jednu jako slatku sveću. Ne znam sad kako se to vidi, ali pogledajte kako je slatka. Još jako lepo miriše. Mislim da ona baš daje neki lep, onda sam ju gasila, jako lepu atmosferu i lep osjećaj, tako da ću je držati tu negde. Nadam se da ovo nije bilo previše glasno. Uglavnom, hajde da počnemo. Šta sam želela prvo, gde sam ostavila. Nema upaljača, ali ću paliti ovako sa svećom. Ovo je bela žalfija. Malo se kruni. To je bela žalfija i ona se koristi za čišćenje, energetsko čišćenje prostora. Što je izuzetno bitno za lep san, naravno. Da boravite u nekom prostoru gdje se osjećate sigurno, toplo, ušuškano, mirno. Tako da ćemo mi sada da malo... Ok, samo da vidim. Da to malo zapalimo kako bi očistili ovaj prostor. Ovo prijatno miriše. I tim lijepo izgleda, ja mislim, relaksirajuće. Ovo se koristi, dakle, znači za čišćenje prostora. Jer svaki put kada neko uđe u vaš lični prostor, možda tamo gdje spavate ili gdje često boravite, on unese neku svoju energiju. I zato na bilo koji način je potrebno s vremena na vreme taj prostor očistiti. To može da bude ili tamjan ili
bilo šta što vi osjetite da čisti taj prostor energetski. Mogu biti neka eterična ulja ili može biti neki mirisni štapići, kako god. Eto. Ovo ćemo sad ostaviti sa strane. Tako. Nadam se da smo malo pročistili tu energiju i da smo utišali malo misli, malo usporili i da možemo da priđemo dalje. Ovo sveće mi tako lijepo greje. Odlično. Ja sam ovdje pripremila i čaj za sebe u mojoj omiljenoj šolji. Još je vruće, tako da neću sada popiti. Ali to isto vama preporučujem za nesanicu. Možda neki biljni čaj od kamilice ili od nekih mešavina biljaka. Možda od matičnjaka, od nane. To su neki čajevi koji pomažu da se umiri nervni sistem i samim tim da se lakše utone u san. Ja ću vam pokazati sada ovaj čaj koji ja često kupujem. To je ovaj iz Dema. Planinski čaj, zeleni ovas, matičnjak i cvet sove. Eto, to je ono što se nalazi u ovom čaju i ja jako volim da ga pijem pred spavanje i uveče generalno. Ovo inače, ovdje je kristal, ametist. On je također dobar za, između ostalog, i za relaksaciju. Tako da, eto, to su neki mali savjeti što bi možda moglo da vam pomogne. Zato, ja sam ovdje donela ovu jednu četkicu koja je čista, inače skroz. Malo ima. Malkice sam. Ali nam se to neće smetati. Samo što ovako izgleda prirodno. Tako da neću vas našmekati, ne brinite se. Već samo da vas malo opustim za njom. Ako mi dozvolite. Ne znam kako će da izgleda s ovim fokusom ovdje. Sun.
Mislim da mi je ostalo od žalfije malo. Mislim da ste sada već vrlo blizu da zaspite, tako. Ali, imam još nešto za vas. Što će vam pomoći da imate lipe snove. Jer nije poenta samo brzo zaspati, ovako već imati lipe snove. Ne, neke strašne snove, noćne more ili slično. Sad sam se sjetila da ovdje imam ovu hemijsku. Pogledajte kako je slatka, ima ovu peruškicu. Ima ovdje kao neka krila. I ona je dobra za zapisivanje snova. Kada se probudite, da li zapisujete snove? Da li pamtite snove uopšte? I ako ih pamtite, da li ih zapisujete? I ako ih zapisujete, da li ih tumačite na neki način? To me jako zanima, pa mi pišite u komentarima. Znači, da li sanjate često? Da li se sećate svojih snova? Da li ih zapisujete i da li ih tumačite? To me zaista, zaista zanima. Evo, to je jedna jako slatka hemijska. Dobro. E sad, imam ovdje jednu knjigu, odnosno jednu zbirku pesama. Ja sam u jednom od prethodnih videa, ja mislim, čitala iz neke zbirke, ali ja sad ne sećam koje. Mislim da je to bio Mika Antić. A ovo je Vasko Popa Kora. I onda sam mislila da uzmem neku nasumičnu pesmu i da je pročitam, da vam je pročitam za laku noć. Jer nisu za džabe roditelji čitali deci pred spavanje priče. Ovako, neki svoj razlog. Tako da, uzmemo neku nasumičnu pesmu. Ovdje je poprilično mračno do duše, pošto sam napravila ovakvu atmosferu za vas sa svećom i sa prigušenim svetlom. Tako da će mi biti možda malo teže da pročitam, ali trudit ću se. Koliko mogu. Thank you.
jedna pesma, zove se U pepeljari. U pepeljari, pazite. U pepeljari. Majušno sunce sa žutom kosom od duvana gasi se u pepeljari. Krv jeftinog ruža doji mrtve trupce čikova. Obezglavljena drvca čeznu za krunama od sumpora. Zelenci od pepela njište zaustavljeni u propadanju. Ogromna ruka sa žarkim okom nasred lana vreba na vidiku. Neku pesmu za vas. Evo ovako, možda. Zove se U osmehu. U uglu usana pojavio se zlatan zrak. Talasi sanjare u šipražju plamenova. Plavooke daljine savila se u klupče. Podne mirno sazreva u samom srcu ponoći. Gromovi pitomi zuje na vlastima tišine. Ovo je napisano 1950. Hajde da vam pročitam nešto o ovom piscu. Da, one koji možda nisu upućeni, ma da verujem da svi jesu, ali ne škodi da se to pročita. Tamo možete da gledate ovu lepu, plavu, tamnu plavu teget koricu. Kad se tako lepo čuje, tako lepo miriše knjiga, onako na novo. Ovdje je posveta za mene. Dobro. Vasko Popa od 1922. do 1991. Bio je srpski pesnik rumunskog porekla, rođen u Grebencu kod Vršca. Uz Miodraga Pavlovića najveći je posleratni inovator pesničkog jezika. E sad ovdje nabraja sva njegova dela koja vam neću trenutno nabrajati. Samo ću zaključiti sa rečenicom. Radio je kao urednik u izdavačkoj kući Nolit. Jedan je od najprevođenijih i najcenjenijih srpskih pesnika. Eto. Da li vam se sviđa kada čitam nešto? Pesme ili knjige ili slično. Ako vam se sviđa, molim vas, napišite mi u komentaru kako bi znala da možda nastavim sa snimanjem toga u budućnosti. Ja lično volim i ja snimam ono što volim. Znači,
vide i koje ja lično gledam su jako, kako da kažem, opušteni, ne preterano editovani, ne izrežirani, bez neke preterane, bez neke opreme, kamere i slično. Ja više volim prikušene vide, onako spontane. To je ono što ja lično gledam i samim tim tako nešto i snimam za vas. Mislim da je čaj sada već taman kako treba. Odličan. Da završim ovaj video, jer se nadam da ste već u polusnu ili već spremni za potpuno spavanje. I da vam poželim laku noć, lepe snove. Vidimo se uskoro.